Đurić, ovde Life i Coach trener spiritualne tehnologije. Danas ćemo da malo preispitamo gde je vaš fokus. Pretpostavljam, ako gledate ovaj video, da već negde radite na sebi na ovaj ili onaj način, ali moguće je vrlo da uopšte nemate neki specijalni rezultat. Odnosno, možda odlazite na ovu terapiju, na onu terapiju, na ovo učenje, na ovaj metod i tako dalje. Ima danas, hvala Bogu, metoda za izvoz. I jednostavno, možda se trenutno pomerite u neko stanje, da kažemo, prijatnosti, nešto vam trenutno dođe neko lakšanje, ali posle određenog vremena ponovo iznova doživljavate sličan problem. Zašto se to dešava? Kao prvo, morate biti svesni da živimo u konceptualnoj realnosti i da je većina stvari kojima se okrenemo za pomoć konceptualne prirode. Šta to znači? To znači da su nastale iz mentala i da ima mnogo priče, mnogo objašnjavanja, da je sve to nešto malo komplikovano, mnogo mora da se uči i tako dalje. Jedno od stvari, znači mnogo je metoda, ali malo je metoda koje u sebi sadrže prazninu, to sam već negde verovatno i pomenjala do sada, i malo je onih koje zapravo nisu, da kažemo, preslikani polarizovani um. Zato kad, sad poslednje, kad sam stavila reklamu za Fiat, rekla sam izađite iz polarizovanog uma. Šta to zapravo znači? Znači, one metode koje nemaju tu duhovnu, taj duhovni element, a verujte mi, mnoge nemaju, i ne samo što nemaju, one će vam doneti trenutno olakšanje, ali ne samo što nemaju tu komponentu, nego čak i kad imaju, ne prepoznaju, što nije dobro. Znači, element praznine je, da kažemo, pozicija u koju mi trebamo da pomerimo našu referentnu tačku, da izađemo, znači, iz polarizovanog uma, da bi iz te pozicije bilo šta promenili. Jedino tada će promena biti trajna, tada nećemo doživljavati polarizaciju. Evo, na primjer, pre neki dan, slučajno lutajući YouTube-om, aha, primetim ja neki video, NLP, nešto ovamo namo, i gospodin priča o, ne znam, 150, sad malo karikiram, načina kako da shvatite da je neko ljubomoran na vas. I ja pustim, i sad čovjek, jeli, iz koncepta matriksa sve to ima, ili polarizovanog uma, ima nekog smisla, aha, vidi, jest i tako dalje. Međutim, šta, i pregled ogroman, razumete, to je ono, hit. Ali šta se tu dešava? I to ljudi ono što uopšte ne znaju i ne mogu da provale. Znači, te vama, taj gospodin ili bilo ko drugi, usmerava fokus. Usmeravam fokus da vi posmatrate druge ljude koji su ljubomorni na vas. Znači, tražite uzrok vaše patnje, nesreće ili čega god, u tuđoj ljubomori možete misliti. Pa čak i da su ljudi ljubomorni, kakve to veze ima sa vama? Znači, gde vama u tom radu ide fokus? Znači, da vam laska, da laska vašoj personi, vidi, sada ti si ta neko na koga su svi ljubomorni, ti si taj koji je uspešan, ti si ovo, ti si ono. Izvinjavam se, ali gde tu ima bilo kakvog rada? Znači, rad za trajne rezultate mora da bude spiritualan, mora da sadrži element praznine i mora fokus da usmerava ka unutra, jer praznina je unutra. Također, ja sam, priznajem, skoro čula za pojam homo noetikusa i zapravo, iako verovatno neki od vas još su u zoni homo sapiensa, hoću da napravim razliku između ta dva. Ovo je mnogo bitno za spiritualnost i za duhovnost. Znači, oduševila se, nikad nisam razmišljala u tim kategorijama. Homo sapiens, još što su, svi smo učili u školi da smo mi homo sapiensi. Homo sapiens svoju pažnju usmerava na okruženje. On percipira svet kroz pet čula, jel? Vid, sluh, kinestetiku i tako dalje, miris, ukus i tako dalje. I za njega nešto što mu se događa, to mu se događa, jel? I on kad hoće neke stvari da promeni, da mu bude bolje, on će zapravo na
fokus mu je spolja i on će spolja da preduzima neke akcije, da izmeni, da proba da kontroliše stvarnost. Pazite, kontroliše. Kontrola je isto jedan užasno toksični program. Znači, kad čujem klijenta da priča o da mora ovo da kontroliše, da mora ovo ili da se dokazuje, ili da je borba, ja se borim i tako dalje, to su toksični programi. I što je bitno homo sapiensu? Da se razumemo, svi mi prođemo kroz fazu homo sapiensa, ali homo sapiens, njemu je najvažnije, su mu tri stvari. Novac, znači voli materijalno, voli da ima, da živi u velikom izobilju i tako dalje, što više to bolje, nikad nije dosta. Da ima status u društvu, da bude što više na društvenoj lestvici. Iz kog razloga? Pa zato što u matriksu, u plemenu, vi imate hijerarhiju. Što ste viši na toj hijerarhiji, što je vam je viši status za vaše, vaše pravila koje važe za plebs. Mi znamo da često iskušavamo jednu vrstu nepravde u plemenu. Jel' tako? Za jedne važe one koji imaju mnogo novca, koji su na nekim pozicijama visokim i tako dalje, važe potpuno druga pravila nego za onog običnog smrtnika dole. Također, jedna treća stvar su izgled, seks i mnogo seksa ili čega već, fizička snaga. I sada, ako ste vi orijentisani na ove stvari, na ove glavne tri stvari, pazite, ne znači da homo noeticus neće imati dovoljno novca, da neće voditi račun o sebi, da će izgledati kod beskućnosti, to je pogrešan isto koncept kako izgleda duhovnost, ono, moram da siromašan, moram da patim, da se zlopatim, nego je pitanje sada, kad je vama fokus na spolja, znači kao na te ljubomorne ljude, što vi zapravo radite? Ne radite ništa. Vi ćete se vrteti u krug, kreirat ćete sami stalno dramu, stalno ćete biti u polaritetima, znači iskušavat ćete nelagodu, onda ćete da odete na ovu ili onu metodu koja je konceptualna, koja nema prazninu, koja prosto će vas samo trenutno uvući u drugu krajnost i vi ćete se klackati doživotno. E sada, šta radi homo noeticus? To je u evoluciji sljedeća, da kažemo, sljedeći nivo razvoja, evolucije čovjeka. Homo noeticus, on posmatra, odnosno kad mu se nešto dešava, on pita, a odakle ja to, odnosno, generišem i sebe. Znači imam neku vibraciju koja ovo što se događa zapravo, jeste iz mene. Kako je unutra, tako je spolja. I zapravo, on percipira stvari iznad tih pet čula i percipira ih kroz energije, kroz vibracije. I to je jedna od suštinskih razlika kako ćete napraviti trajne promjene, ovladat ćete svojim stanjima, unutrašnjim stanjima, ovladat ćete na taj način, usmjeravajući fokus na unutra, stvarnost će vam se vremenom poslagati. Htjela sam da kažem da obratite pažnju kome poveravate, da kažemo, svoj duhovni razvoj, šta vam ko priča. Ok, ja verujem da ti nekima kojima više odgovara da im se priča da je neko ljubomoran na njih, neće ni gledati ovaj video, ali mislim da je značajno ovo ispričati i vama koji ste iz neke druge priče, koji težite, znači, da razvijete ove neke sposobnosti homo noeticusa. I zato sam htjela kažem da duboki pad imat ćemo sada, znači imamo za vikend, 18. i 19. ima još mjesta, maja znači, i imat ćemo obuku 15. i 16. juna za one kojima sada termin ne odgovara, i to će biti za neko vreme to, pa ćemo se viđati tek verovatno tamo od jeseni, što se tiče dubokog pada. Duboki pad je jedna fantastična, znači, metoda gdje vi redovno primenjujući metod, izlazite iz polarizacije. Znači, izlazite iz psihološke klackalice, uspeh, neuspeh, povezujete se sa apsolutom, sa božanskim delom sebe, sa prazninom, iz koje ćete onda iskušavati potpuno jednu drugu realnost, koju ja zovem duševna realnost, originalna realnost, za razliku od ove programske, polarizovane, u kojoj stalno nešto moramo da se borimo, stalno uz muku, uz dokazivanje, uz borbu, ostvarujemo ciljeve, iscrpljujemo svoju životnu energiju i to zapravo ne vodi nigde, vi ne živite zapravo svoj
život, odnosno živite svoju originalnu realnost i svoju sudbinu. Tako da vas pozivam, evo, ovim putem, još jednom, znači imamo dva termina, sada za vikend, 18. 19. i 15. 16. jun. Prijavite se na vreme, ovo je metod koji svako na ovom svetu planeti treba da ima u rukama kao metod. To je metod, metoda, razumete? Znači nije to sve što trebate raditi u svom duhovnom razvoju, ali jedna od moćnih metoda s kojom ćete jako dobro odraditi više stvari, a to je da se vraćate u prazninu, da čistite svoje naboje i time oslobodite jedan deo zarobljene energije koju su držali programi. Toliko za danas, vidimo se uskoro u novom videu. Pozdrav!